mi ćemo svakako da pokrenemo kampanju i da govorimo o tome, jer smo utvrdili da veliki broj žena je prosto angažovan po osnovu nekih oblika koji ne predstavljaju radni odnos u svojoj biti, a koji im ne prosto onemogućuju da ostvare različita prava po osnovu roditeljstva. Jako je bitno negde izjednačiti znači žene i muškarce koji rade na taj način sa onima koji su u stalnom radnom odnosu i po pitanju ostvarivanja prava i zdravstvenog i socijalnog osiguranja, što će u praksi značiti da će takve žene imati pravo na naknadu tokom bolovanja, da će imati pravo na naknadu tokom porodiljskog odsustva, da će moći na osnovu te potvrde da upisuju svoju decu u vrtiće. Prema važećem zakonodavstvu, radni odnos na određeno vreme može da prestane i trudnici i porodilji. Dakle, poslodavci nisu u obavezi da tim ženama produže radni odnos i to je nešto što smatramo da mora da se promeni. Da li će to biti na način takav da žena kada, onog trenutka kada zatrudni, da joj prosto miruje radni odnos kako bi mogla da ostvaruje sva ova prava, ili će se prosto zakonski predvideti obaveza poslodavcima da takve žene moraju da takvim ženama mora da se produži radni odnos. To je sada stvar o kojoj može da se razgovara, ali svakako na osnovu našeg iskustva i brojnih kontakata kroz naše savjetovalište za roditelje utvrdili smo da je ovo jako veliki problem u Srbiji, ne samo u Beogradu, već i u svim drugim mestima, i da prosto žene koje se nađu u takvoj situaciji imaju veliki problem. Ukoliko ste vi prosto navikli na jedan određeni standard života i na određena primanja, u trenutku kada znate da treba da se porodite i da rodite dete, vi ostajete bez istih. To je nešto što je zaista problem i to država ne bi smela da nikome da uskraća. Vi imate možda neki već načelni odgovor kako će to biti primljeno sada od strane građana? Pa mi trenutno nemamo, zato što smo mi samo pričali, prosto smo pričali okvirno o tome, jer čitav taj sistem zaštite trudnice i porodilja je više nego zreo za promenu. Tu sad govorim i o ovim trudnicama i porodiljama koji inače dobijaju naknade. Sistem koji je jako loš, gde je ta isplata vezana za poslodavce, gde ima jako veliki broj zloupotreba i što se na kraju prebije preko leđa tih žena. Tako da prosto negde i to se mora promeniti. Naša ideja je bila da se radi direktna isplata tih naknada ženama i tokom bolovanja i tokom porodiljskog odsustva. Tu smo dobili odgovor da to nije moguće, ali prosto insistirat ćemo da se sve te stvari rešavaju negde u paketu, jer zaista ovaj postojeći sistem socijalne zaštite, on jeste na papiru dobar, kad vi pročitate da žena ima pravo 12 meseci na porodiljsko bolovanje, ali u praksi to ostvari jako mali broj žena i ostvari onu naknadu u iznosu koja je predviđena zakonom, zato što prosto one žene koje su zaposlene u manjim firmama, koje su zaposlene tamo gde kod poslodavaca koji nisu prilično solventni, one na kraju ostaju i bez toga. Pokrenula od ove strategije, pošto mi je to bila neka tema, da mi već ulazimo u neku šestu godinu kako ona postoji. Dobro, ne baš puna šesta, ali tu smo negde, ne primenjuje se, kažu da nema para, vi ste pomenuli da postoje prosto neke mere koje su mogle da se primene. Šta je tu država konkretno mogla da uradi, a nije uradila? Nažalost, strategija je ostala mrtvo slovo na papiru i izuzev par pojedinačnih mera koje se primenjuju od strane nekoliko lokalnih samouprava po njihovom nahođenju, prosto zato što su oni procenili da imaju mogućnosti za to, mi ništa drugo nemamo u praksi. Recimo, jedna od mera koja je bila predviđena tom strategijom jeste obezbeđivanje pune plate trudnicama dok su na bolovanju. Takođe, jedna od mera jeste bilo produžetak rada vrtića i predškolskih ustanova kako bi se uskladilo roditeljstvo sa trenutnom situacijom na tržištu rada, sa činjenicom da je došlo do promene radnog vremena, da roditelji duže rade itd. I to su prosto neke mere jedine koje su zaživele, ali opet sporadično. Ta strategija je predviđala nekoliko grupa mera koje nisu bile sve finansijskog karaktera i pre svega trebalo je da predstavljaju na neki način olakšicu roditeljima u smislu njihove
organizacije njihovog života u smislu toga da mogu da osjećaju podršku kada je u pitanju obavljanje određenih procedura, olakšavanje u ostvarivanju prava itd. Ono što bih ja mogla da izdvojim recimo kao nešto što se ispostavlja da je zaista potrebno, to jeste taj produžetak rada vrtića i to bi moglo da se prosto na nivou čitave Srbije razmotri od lokalne samouprave do lokalne samouprave, jer ljudi koji nas zovu prosto to negde ističu kao problem. Zatim, mogućnost za otvaranje različitih servisa za podršku roditeljima, i to pre svega zaposlenim roditeljima, pa onda posebno servisa za podršku samohranim roditeljima, u smislu da se otvaraju mogućnosti, najčešće pri lokalnim samoupravama, to jeste bilo negde tako zamišljeno, da vi recimo možete da angažujete osobu za čuvanje dece po nekim beneficiranim cenama, da zatim imate mogućnost, ne znam, da pod nekim olakšanim uslovima obezbeđujete, recimo, hranu, kuvane obroke, pa onda usluge pranja i peglanja veša i tako dalje. To su sve negde načini koji mogu da olakšaju život roditeljima, a koje je prosto moguće u okviru postojećih nekih usluga koje lokalne samouprave pružaju na neki način tu i inkorporirati. Šta mislite, zbog čega? Šta je tu problem? Zašto to država ne uradi, a stvarno je realno? Problem je u tome što trenutno ne postoji volja da se porodici brine na sistemski način. Zato što da bi roditelji se zaista osetili da su zaštićeni i da bi zaista osetili neku podršku od države, to podrazumeva da se uključi više različitih sektora, od sektora socijalne zaštite, zdravstvenog sektora, obrazovnog sistema itd. I potrebno je da postoji koordinacija između svih tih sektora kako bi roditelj zaista osetio u svakom od tih segmenata da ima podršku. Jer vi kao roditelj morate da vodite računa o tome, u zavisnosti to kolika su deca i kakvi su uslovi u vrtićima i kakvi su uslovi u školama i kakvo je radno vreme ovoga i onoga. I da ne pričamo o tome koliki su troškovi života, da je to nešto što opet iziskuje dodatno angažovanje ukoliko vi procenjujete da je potrebno da radite više, da biste zaradili više. Tako da je to prosto negde potrebno je konačno da ta strategija je bila dobra polazna osnova, ali da bi u praksi zaživelo bar deo mera koje su predviđene tom strategijom, potrebno je da postoji jako dobra koordinacija između svih tih različitih sektora. Dakle, na neki način od ta data obećanja formiranjem ove nove vlade na da kažem, poštovanju i vidju ka toj populacijalnoj politici, rastu nataliteta, vidite li neki rezultat? Vidim da je sad pokrenuta ova neka inicijativa oko dokumenata, smanje dokumentacije trudnica pre zaskupljenja i tako dalje. Da li može to jedan od rezultata, da li ima još neki ili prosto ne vidite da ima neki? Pa svedoci smo da postoje neki koraci koji idu ka tome da se bar formalno na roditeljima olakša život. Međutim, ono što je činjenica jeste što sve ove mere koje su počele da se primenjuju, tu pre svega mislim na refundaciju PDV-a za bebi opremu, bebi hranu, za decu do 2 godine starosti, na olakšice koje se tiču roditeljskog i dečijeg dodatka. To su sve negde mere koje ne predstavljaju svoje biti mere populacione politike. Sve su to uglavnom mere koje zbog aktualne ekonomske situacije su više usmerene ka tome da se negde smanjuje siromaštvo i da se na taj način olakšava roditeljima. Međutim, time mi nećemo doprineti svakako porastu nataliteta, već ćemo, eto, u zavisnosti od porodice do porodice i od toga u kakvim uslovima žive, nekome će to da znači, nekome neće, ali suštinski se ništa neće promeniti. Jer da bi došlo suštinski do promene, mi moramo da imamo jednu sistemsku brigu o porodici i da prosto od onog trenutka kada neko i pomisli da bi mogao da bude roditelj i da želi da ima dete, da se prosto oseti ne da je privilegovan, ali samo da je siguran i da zna šta ga čeka.